Danas svima, ovo je Robert Gameplay, dršano je video. I u ovom videu ćemo igrati jednu vrlo posebnu igricu. Igramo! Dishonored opet. Ne znam zašto posebno. I ne znam zašto igram. Zapravo, htio sam onak game sam igrat i snimat. Zašto nisam uploadao... Ne znam nijekoliko. Znači, igramo zadnju i misiju u ovoj igrici. Kings Pro Isle. I Samuele. A sad to nije baš bilo, sam da znaš zašto sam glup i dosadan i ne zanima mi želim da uvidim. Začepi. Znači da umreš, ne znam nije začepi, a gledaš da je znam toliko pa smo i priju bak. Ja rekao, malo da me nadar, ajmo. Ajmo baš puno stvari, ja sam treba kupiti. A golak šiša, mi smo profesionalci. 5 minuta kasnije, sam. Okej, ajmo mi sad lijepo ovu stvar samo. Jesam vam rekao, profesionalac. Minus profesionalac. Okej, tak ste vi ljudi. Na ključ. A, nisam umro. Bye, have a beautiful time. Alo, ja pušaka, na koristim puške. Zapravo šta pričam. Alo, ja sam koristio jamene. Nek se 5-20. Ajmo. Umreću. Da. Gospodo, molim vas pomozite mi. Ja nisam ništa htio napravio, sam ubio par ljudi. To je to, svaki čovjek radi. Nisam koji treba, a ja treba to. To ono. Pustite me na miru. Ovo radim za novce, valjda. Hvala. Sam se pozabavate sa onom velikom igračkom. Ja kažu, papa. Sad neće šta sam događa vam, ja? Pa sad ništa ne događa se doći za tebe. I šta ovo, hoće malo... Što je vrlo rapid. Max. Ne kažem šta je ovo. Ja ne znam ni ja. Imamo šić. Da, treba eksplozija. Jesu svi, gospodu. Gazda je dio test. Okej, tako dođu. Alo, neko me zaključu. Ko si mene usudi zaključat. Šta sad? Ja sad idem. Iko? Malo sam. Šaljem ovu poruku svima koji su tamo vani. Pomozite mi. A ne, stvarno zašto sam ja ovdje ušao? Ne mogu nigdje doći. Okej. Mogu više raditi na drugo mjesto. Ok. Ga neki tupan. Sve vrijeme. A uspori. Onda samo noć. I bježi. Ne nećeš. Nešto si glöv i sve. Evo mi će devikat kad umro. O, ne, ja sam me vidio. Ne, nisam vidio. Hello. Da. Pokušao sam reći hello i boku isto vrijeme. Dakle, kako više, jer tebo... Treba mi nešto posebno. O granatu. Dakle, a za čepr. Jer čepr puno tebi. Tako, spavaš ti lijepo. A mi sam ideš proći. Ćao, mapa ovdje še. Ja si imala tamo mapu. I da, zašto držite tamo vani mapu? Pitamo ga, ne eksploativat logiku igrice. Hello. Okej, trči. I znaš moraš to što u motion.
Jag kan inte tro på det. Då är det så trä. Okej. Tack så. Не мался сина. Вот это вот сейчас кредит свой не мался сина. Макси, алло. Видишь, пусть говоришь. Жив. Йой. Health. En nyt tro. Kodista on kopunut. Healthta. Niin, se pitää Živi kradi. Niitä čekaj. Lakoć. Onda samo odemo. Ja imam još jedan eliksir za health. Što je jako loše. Hello. I should have killed them all when I had the chance. Surprise, motherfucker! Chappy. Corvo. Yes. Chappy. Okay. Ja, bilo lagano. Trevor. Šta? Da je trebalo pisati baš Trevor, onak Trevor. Ne znam. Da, sigurno. Ti se završi sa njima. Hvala na pomoću. Eno ga ti. Ne. Kriše. Ne. Boink. Ok. Ovo je bilo lagano. Kako se ono tam gore dođe? Ja više nemam eliksira za health. Što je jako veliki problem. Da, ok. Nemo gore. Evo nas dolazimo. Doću po tebe, Emily. Onda... To je obit. Što si... Lepo slušno. Yeah. Ajde, možemo malo piće. Ok. How you got it? Easy. Zarođen! Dobije si smrt. Zarođen. To je najbolji poklon na svijetu. Bak. Ne vidiš kako ne stane? Hej. Šalim se. Vidiš me. Evo ću sam lagano. Vidite? Ok, hvala. Ovoga tipa. Ćemo onak lagano, ne troši žulj. Ok, ovo je jako loše. Idemo samo ovo i ovoga. Da idemo sad na ovog tu i pup. Gotovo. Ne treba više ništa drugo u životu. Trebamo škrati i smrti. I treba ovo... A neko je prolio kečapa ili vina. Oj, razbit ću im glavu. Ti si prolila, a? Joj. Ja kažem šef uopće. Bak. Ok, ajmo samo... Ja ću biti ti. Onda... Šta? Gdje? Alo, Emily. Emily, stani. Hvala. Emily, molim. Stani. Hvala. Šta radiš? Jesam. Ti ziraš, crniš. Ako se zna da će to se ne bojala. That's alright, because I was going to have them killed anyway. I am going to be Empress. Okej, mene to ne zanima. To je životna priča, to mene ne zanima uopće. Znači ljudi, to je to za ovaj video. Ako vas svi video, like na ovom videu, share to ovaj video, napiši neki komentar na ovom videu i prosto tako je video kratak. Htio sam nešto uploadat na brzinu i snimit. I doviđenja. Different place, afloat on air, and we'll hide away. I'll be your escape. Look up and feel the
shifting winds, tossing us around again.